Jebuaj. I pozdrav svima, dobrodošli u 23. epizodu Jungle Entuzijasa. Dobro, imam, igramo Draven. Draven igramo u džungli, ljudi, tako nadam se da ste spremni za sve Draven One Trick Pony koji su jedva dočekali da dođe Draven na red. Stigli smo do Dravena, tako da provjerim ja samo da li mi je miš kako treba. Samo da provjerim da li mi je miš kako treba, jesu sve kako treba. Tako da igramo Dravena Jungle, spreman sam da dobijem ovaj game, iskreno izgubio sam prošle gameove, tako da... Da, ono što je jako bitno, ovo je prošli game, nažalost smo izgubili sa Dr. Mundom i naravno Runemaster za ovaj game, spreman sam ljudi da istrebamo, da izdobijamo game. Jedan veliki shoutout, evo i slika Daniela, brat moj. Big shoutout to him, he's a Draven One Trick Pony and a friend of mine, so say hi to Germany. Ajmo mi da krenemo, isto mesto, isti prelaz i da grvimo. Ok ljudi, znači igramo Dravena, onako nisam baš doktor Dravena, ali dobro šta da se radi, naučit ćemo da ga igramo tokom gejma. Bitno je da se hvataju sekirice, što više sekira uhvaćenih, to više imamo bonus gold kada budemo nekoga ubili. Ok, clear nam je skroz ok. Jedan minion više. Uzet ćemo duplu sekiricu, W i ajmo da grmimo. Bam, bapeta. Bapeta, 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 bapeta. Jeba, nisam toliko loš u hvatanju sekirice. Očekivao sam da budem gori, iskreno. Ovdje ovo baš da okej ide za sad, da se ne lažemo, a? Šta, mogao sam više da komašem do sad, iskreno. I evo te, već imamo 37 stakova. Ovo je dobra fora, kad igrate Draven u džungli, non stop imate da vatate sekirice. Tako da, ljudi, šta sam treba da vam kažem isto. Ko je gledao rođendanski stream, bio mi je rođendan pre... Ovo vađa izrazi u subotu, znači rođendan mi je bio u sredu, pre 3 dana. Tako da, napunio sam 23 godine, dobio sam mnogo lepo poklona devojke, još možete vidite. Mamba, Razer Mamba, miš koji grmi. Dobili smo First Blood, ja da se nahilujem od Blue Buff Ichela. I da mi nasimo da grmimo, da jurimo neke plebe. Je to kill za mene? Trpi double aim-e, trpi! Mislim da sam ga najebo. Ima slow. E, ovo znam! Ne vez, uzeli smo kill. Uzeli smo kill, ljudi, shutdown, znači... Plus 200 golda! Au, brate, 215 golda sam dobio od killa. Jako, ja to zovem vrt, ljudi, ja to zovem vrt. Da li ti nema pravi ili na crveni? Na pravi. A very nice move by Draven. Ne mogu da uvratim ono sve kilo. Daj mi još jedan kilo bre, Rammus noob. Idemo na bot, idemo na bot. A, mrtva je ni, ali mislim da mi možemo stignemo lagano. Kajsa pada, Kajsa pada. Fokus Kajsa, fokus Kajsa, fokus Kajsa. Mislim da stižemo i pajke sad imamo, sem ako ima flash, a ne možemo da gubimo nikak. Nice! 3-1 double aim, idemo, kako ću da lomim se. On je dobio kill, ne ja! Da sam ja dobio kill, koliko bi to bilo dobro. Dobro, flashovao se ovaj retard. Nice! To, dodatan gold. Ne znam što mene pinguješ, druže, kad si skočio njega sa 20 helgata. Ne znam kako ti pomogne, ništa se drugačio ne bi desilo. Ovo je mrtveno top lane, treba li probam da ubijem opet nekoga? Ljudi, znači ja mislim da ću ja da ovaj game bude prefidovan.
Nisam laner, pa nemam toliko farma, znate jungle generalno dobija manje golda. Ali lagano, ljudi, imamo dva itema skoro, mislim da smo i više nego dobro. Nego, šta ste da vam pričam, uskoro ide announcer zvezdinog rostera. Iskreno, mnogo sam happy sa saigračima koji će igrati sa mnom sljedeći split u Zvezdi, tako da ko prati e-sport ili ti EBL kod nas, imat ćete za koga da navijate, bit će dobar tim, bit će dobar sastav. A nisam pogledao to. Rampage. Ok, idemo recall! Tako, grvimo ljudi, dobijamo ovaj gin sa vremenom. Blizu smo luđemu u gold, što je jako bitna stvar. Ovo je da te zastavim, ja rekao. Čekaj, sa mnom sam udario Ramosa. Evo, ne, to je stvar. Holy fuck, udario sam Ramosa. Ali nam Ramos pogubljen je, bate život. Brate, ne znam zašto Nasus su tako OP slow. Pošto ono, Ramusov taun mi je trajao 3,5 sekundice, a mi je zato ovo trajalo 700 godina. Kako sam glupo umrao! Isto je jako vidim, jedan tips and tricks za Dravena. Svaki put kad vam pada sekira, prvo što je pogubite trebate bacite dubove da bi imali još jedan dubove. Jer svaki put kada pogubite sekiru, dubove vam se restartuje. Trolujem. Penta? Any Penta? Nije uzavno mi svoračan. Brate, ne radim im damage. Jebeni Ramus i jebeni pederski, kako se zove Kevin Nasus. Vidite li šta oni već armora imaju, bre? Nije što ja boss Infinity, ja moram da... Ne mogu jebati, mislio sam da idem odmah na neki... Možda i mogu, šta odmah da uzmem ovaj deo. 20% armor pena, last whisper. Evo vidjet ćemo, kad uzmemo Infinity će da udaramo jače. Baš je teško igrati Draven ako niste dovoljno dobri na njemu, iskreno. A dobro, dobijamo game, to je najbitnije, ova nije prefidovana. Draven je idiot, ali nisam ja udario. Mi don't do damage, dobro. Završavamo game ljudi, ma neće ovaj game treba previše dugo. Mora da se završi! Iskreno igram dosadno, umjesto da idem da uskačem, da se bijem, da jedem govna. Ja brate pokušavam da dobijem game, a dobro, s obzirom sam izgubio prošli game. Nije ni čudo. Sedi dole, ko je sljedeći? Pada pa ih samo dugo, ahaha! Dajte mi još koji kill! Namaste! Digital Blade! To bi bio još jedan win u Jungle League u Z-serijala. Ako se ne vrame, trenutno smo 17-6. Ovo je bila 23. partija. Blizu smo, konačno dupadnemo gol, što ćemo sada i vidjeti. Sad ćemo to da vidimo. Ajde. Ajde brže. Ajde brže. Daćemo Digivel Plate, Emi je čutala igrala, Emi bratina naša. Plus 36, znači imamo 91 LP, ne znam da li ću da skipujem, nadam se da hoću, da ne moram igram uopšte promocije da uđemo u gold. Tako da, hvala puno svima koji ste gledali ovaj klip, nadam se da vam se svidio, ako jeste, obavezno smešujte taj like onako jako. Subscribeujte se na Bosmate Dreamera da možete da pratite streamove, naravno i ove najveće serije ikada. I naravno shoutout za dva moja flexera, za... Mišu i shoutout naravno za Stefana,
Stefan je naš novi flexer koji imao prvi shoutout u streamu, tako da ljudi, hvala vam puno još jednom što ste gledali stream, a mi, ja sam Krip, a mi se gledamo za sljedećem Angry Inclusive. Peace!